Kako da se profesori i kako da se škola bore protiv TikToka i protiv svih onih sadržaja kojima su učenici obasuti, od kojih ne mogu da pobegnu i kojima idu u susret. Evo, ja ću vam reći, ne mislim da treba da se borimo protiv toga i ne mislim da to treba da vidimo kao svoj najljući neprijatelj. Da, mi treba da postojimo u vremenu kada postoji i TikTok, ali šta ćemo mi sa TikTokom? Tako što ćemo ga uvažiti, reći da, postoje oni koji žele da budu tamo, postoje oni koji vole takve sadržaje, da, postoje oni koji se raduju svemu tome što mogu da scrolluju ili da promene na svome telefonu ili na nekome drugom uređaju. Da, postoje takvi ljudi, ali postoje oni ljudi koji to neće voleti, postoje oni koji će biti zagledani u nešto što ćete im vi reći. Postoje oni koji su željni da razgovaraju još o nečemu, a ne samo onome što traje 3 sekunde. I sigurna sam da ta kompetitivnost ne treba da bude u formi, nego treba da bude u sadržaju. A što znači u sadržaju? Pa to znači da kada nekome privučete pažnju, kažete mu ono što mu je potrebno da čuje, kažete mu nešto što hrani njegov svet, kažete mu ono od čega boluje, od čega će se izlečiti, a ne da pariramo svemu onome sa čime baš i nemamo mnogo veze. Dakle, neko će biti na TikToku, naravno, ali neko neće želeti tamo da bude, pa možda ne treba da se borimo protiv onih koji su tamo, nego da prigrlimo one koji tamo ne žele da budu.